Gospodin Čelar, ovaj detalj, i vi ste mi skrenuli pažnju, to nema negde osim u Nemačkoj, trening završen, a vaš igrač još na terenu. I to nešto govori? Pa meni mnogo govori, to znači da se osjeća ovde dobro. Ja uvek, i mi izađemo u susret kad hoće da ostanu, da još malo... Ovo je praktično bez nekog umora vežba za osjećaj, taj tenis, nožda. I oni to vole da igraju i onda ih ja pustim da. Ovaj... Dobro, to je jedan detalj koji smo uočili. Ajmo sad na ono, počinje, sve što je trebalo se uradi, urađeno je. Jeste, sve je urađeno. Danas smo imali malo jači trening, sutra ćemo da oborimo ritam, ponovo taktika, završnica, u subotu završni trening pred utakmicu i u nedelju izlazimo i ono što kaže naš narod, šta nam Bog da. Opet ponavljam, verujem da smo se dobro spremili. A Bog je naš. tako je. Operacija 5/5 kreće, ja bih rekao. Pa, jel moguće? Želimo da verujemo i znamo da je ta prva utakmica najbitnija, da se pokrenu stvari. I verujem da su i momci toga svesni i vidim i njihovu energiju i želju i pričamo između sebe dosta i probat ćemo zajedno. Probat ćemo zajedno da vidimo.